Posle sastanka svih direktora srednjih škola u Nišu sa načelnikom školske uprave definišu se modeli nastave koji će u gimnazijama Stevan Sremac i Bora Stanković biti kako u školi, tako i od kuće preko Google učionice. Model za nastavu na daljinu je glasao samo 6,1%, a za nastavu po kombinovanom modelu 93,90%. Onda vam je jasno koliko su deca željna škole i koliko žele da se vrate u klupe, a naše je da obezbedimo maksimalno uslove da to sve i uspe. Da je tako, svedoče i sami đaci koji su zadovoljni odlukom o kombinovanoj nastavi u gimnaziji Stevan Sremac. Jel misliš da je bolja online nastava ili da budete u školi? Pa mislim da je bolje kombinovana nastava. Nekako bolje i jedno i drugo. I da se malo družimo i da idemo ovako. U Prvoj Niškoj gimnaziji Stevan Sremac 1. septembra nastavu će pohađati 700 učenika u 25 učionica. Naša škola od 8 do 2, Borinoj smeni od 2 do 8. Znači, ako idemo tako hipotetički, mi smo prepodnevne, oni su popodnevna. Nastava pola sata, umeđu vremenu sve dezinfekcija, do pola 2 sve mora da se završi. Od pola 2 do 2 ide kompletna dezinfekcija prostora da bi mogla da uđe druga smena, odnosno druga gimnazija. Nastava od pola sata, polovina jedne nedelje, evo probaću jednostavno da ovo je, jedne nedelje će biti pola odeljenja, druga prati online, naredne nedelje dolazi ona druga polovina, ova ostaje kod kući i radi online. I raspored je isti, biće i časova i fizičkog, i časova i matematike i muzičke kulture, svih časova naravno neće biti, na primjer, hora, uslov, bar za početak, ali biće izvodljivo i sekcije da se odraže. Inače, svaka škola u Srbiji do 27. avgusta imaće kompletan operativni plan organizacije nastave. Ministarstvo prosvete je u skladu sa tim dalo i preporuke za epidemiološke postupke sa učenicima, nastavnim i nenastavnim osobljem škole. Ukoliko se simptomi infekcije pojave u školi, đaka bi trebalo odmah smestiti u praznu učionicu, obavestiti roditelje i nadležni institut za javno zdravlje. Ako neko od osoblja škole sumnja na infekciju, potrebno je da se odmah javi u COVID ambulantu, a nadležna osoba koja određuje direktor škole obaveštava institut za javno zdravlje.